Dođe nekad noć, isto kao smo na gradini gori, ja i ona. Ona sve viče ovo, ja sve buvo. Neka stoji. Neka stoji tako kao smo na gradini gore. Ko bilo je takvi dan. Pa bilo je, ko stari, no, ona sebi javuče nekad. Neko večer sam ovde, nešto sam pojao, pa ne mogu zaspat, pa me nešto muči, ha. Okrem dol jastuk, noge sam ovde metnu i tako sam zaspat. Jesu otkazali nam? Ne, već reku, Boga mi cijel sam... Ali opet uđeš pa vičeš, hajdi ba onda. Či? A zove te, ja? Ma ja sam. Ej, još što se zanijemio. Ne, ne, nešto, boru meni. Ne, ne, ti dobre svake, ja reču. Evo mene ponovo u Buku kod Gračance i može se reći da nastavljam sa turnejom i pričama braće Muratović i njihovih Hanuma. Današnja priča dolazi iz toplog i veselog doma bračnog para Rahmana i Esme, najstarijih Muratovića koje sam ja do sada imao priliku upoznati. Najstarijih, ali najopasnijih po obraze i stomak. Kako i zašto? Pa biti će vam jasnije iz nastavka priče, zbog koje vas ja neću više zadržavati, već upozoriti na mogućnost zaraznog smijeha koji ova današnja priča može prouzrokovati. Naravno, ima tu i ona standardna opomena za sve vas kod priča ovog formata. Spremite kaficu, maramice za suze, opustite se i uživajte. Ovo su sve braća u mene u kadru izgleda. Ovo ti je ulica Gurbeta, a sa tem zaboravio da reknem. Te tako to navedi tam, u ti papirologiji. Ništa, nemam šta navoditi, evo pustit ću ovo što ste rekli. Prestaju ste. Dokle traje ta ulica? Do garaže, evo. Imao bujruma? Kahu ženo, selam Ali. Aleku, selam. Ja sam Šadi. Esma. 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 Rahman. Rahman. Jes. Jeste vi najstariji ovdje? Nije, ima drugi jedan stari. Još ja jedan brat. Stari brat, odmah. Ma, maša, brat, Šadi. Damir je sin, jel? Jes. Maša, ovi braći, znači ja ne mogu ganja starijeg. Najstariji. Nećemo mi ni stari puno. Ja. Dobar zrak, ne meramo ni stavljati. Jes vam lijepo ovdje. Jes lijepo. Samo što je oštar ovaj zrak. Zrak, oštar. Pa eto, nema što pima nama godi dok ne stari. Nema. Ima bujrma? Ima bujrma. Rahman je zagrli. Zagrli. Ne, ne, gotovo je. Gotovo je, jel? Nema, već je. Mi smo kad smo se ljubili, izljubili, gotovo je. Te ti njem šapni na gubice, šta ovako? No. Nema, ali mi šapćemo kad smo sami. Evo i šta šaptati? Kad smo šaptali, šaptali. Pa ja. I ona je... Koliko se već dugo šapći? 50 godina. Jo, znači... Prišlo 50. Prišlo. Stariji ste od vaše BG. Ja. I po bračnom stažu i po godinama. Ja. Po starini i po bračnom. Da. Tri godine on od mene stari. Ja. A tako izgleda i braku. Ja. Prednja. Ništa. Sjećemo mi pa ćemo malo više detalja. Nikakav problem nije. Sjeći. Snimu nas kad snajče vidjeti pa ćete vidjeti mora ono roto i reći vam i njoj ni pomagati. Baš kukate u zadnje vrijeme šta? Ono je kuka prisnao. Jeste i vi, jesu i mama tako kukali? Pa ja što su? Boga mi moram reći, će ovako reći, Beginica i Halilovica, jel tako Halilovica? Hvala i sve kruni, nije kaže kukala. Dobra je mama. Dobra je ona bila nama. Ja? Ona je bila nama dobra, koju smo radili, morali ići raditi, da bi tebi dobro, a valja ići raditi. Evo ići radit, a ti sjedi tu ovdje pa ti meni moraš malo tepat, tepaj ti mene, a moram ići. Ja, neće se zrat od tepanja, ništa. Amane, štide. Štide. Znaju, sad će mi nama izgajda, gospod.
Znali ste se vi o ženi pogan? Poznali smo se tu. Znali ste, vidim ja, sve su žene do jedne, prijedne. Ja sam Bogan. Česte, da smo mi to iz... A i mi smo to malo ištešljali. Ima, ovdje tu, svačije. Ne, oni baš bili takvi da mi nijesmo možda. Da, da, da. Ne može jedno bez drugog, jel? Ne, pa žena tu hoće ići, rekao, ja ću ići u otovi gor njega. A bilo je vruće. Kaže, pa što ćeš? Ja, neke, ne znao se tu ko je to. Ja. Neće sam sad... Kaže, pa što ćeš, ako ja ću zenu hambrijevu, uzmem vrecu, sjedim na po njive i na suncu. Kaže, pa što ćeš, pa čuvam tebe. Moram čuvat njega, no, da ne bi išao kuda zjelom. Evo, baš tako bilo. Jest, jest, Bogom, jest. Baš je želio otići u zijan. A ne znam da li, ali nije smio, znaš pokazat toga. Nije smio. A nije nikad, znači. Pa ne smije, ne mogu vjerovati, ne smije vjerovati, nisam ga sve 50 čuvao. Godina braka i ne možete vjerovati. Ali nisam to čuvao, nisam ni vidla ni čula, znaš pomo, ne znam ja sad, možda išu u krodes. O, nemojte mi to sad možda, kad kažu, rekla, kazala, nema od toga, ništa. Samo kad se vidi djelo na video. Ništa, ništa, ne biste, ja mislim, vi sastavili ovako dugo. Došao, kad je u Rosmanu tele bilo bolest. Ja ozo... Ne, doktor zove, došao on vam do mene, sinu, da liječi tele. A mi na njim i ja i ona. Ona ode, ostavi sve ode, a ja polako iđem. Šta lahavi? Ja ode kod ovog bunara, viče men doktor Veljko. Joj, Rahmane, ti si me čim lijen ko čuske, ko što? Pa daj malo požure, ko ja ne žurim nikud. Ja sam u sporovodnoj. Sve polako. Prva, znači. Ja, prva i to mi je tako. Kad ste ubacili u prvu? Kako sam se rodio. Nije to sad, znači... Ne, ne, to je sve bilo. Ja dok sam i radio na poslu, prvi i zadnji na poslu, zadnji s posla. Nikad nisam žurio. Niste nikad... Nikad u vatri nisam bio. Nikad. Niste se nametali. A, nikud, ja sam sve... U sporu. Ne dam te nikad. Neće ni bonzo na kako to, Rahmane, moram pitat, znate ono kako, kad se ono zezaju prijatelji sebe pa kažu mu jesi sporio nešto, pa kaže kako se oženi? Aha. Kako se onda čovjek ako je u prvoj brzini oženi, kako? Blizu bilo. Blizu, on je daleko išao. Bilo je tu blizu me. Pa je moguće da je sve proračuna? Pije. Sve. Aha, da sve. Sve, blizu bilo i ja odem gor, ljustilje budu malo, eto. I tako smo se upoznali. Ona dođe do nabuna, navodu. Tu malo porazgovaramo. Ma gdje tu smo mi ko sve bili, ja. To se sve zajedno i rodilo. Ja. Sve zajedno rodilo se, s Bogami. Nema, nije bilo... Ona si se šrecnula, lijep momak. Znači, dok je jedan brat hodio do Lukavca, drugi brat do Gornjeg, Srebrenika, vi ste brali gljive oko svoje njive. Ja to je tako bilo riječ. To je najbolja krava, kože... Koju se više... Cura i krava, kako iz svog sela. Ja. Naznano. Naznano, se uzimale krave. Tako i cure se gledala. Ako je ko... Bilo je riječ kako ne mere se oni baš da oženi kako treba ono da dalje malo. Da. Ali na ti Vigo. Ovo na račun svojih djeverova. Na račun djeverova. On je imao još mušterija, što ne kažeš ovdje Vuku? Pa imao, ali on više je volio. Čekaj, izvini Hali, evo ja sad najmlađi sam evo ovdje. Ja. Evo neću ovdje punuće računati. Obično kažu. Mlada ima mušterije, ne momak. Žensko ima mušterije. I on ima mušterije, ovdje jednu ženu. Drugu, mislim, curu ima. Curu, ja bila ona. A žaba je ovom se bolje svima. Ja, ko je? Ko je bliže ima? Ko je prevagnuo, ima i to. Sad je ona ovdje prije ujagmila. E, to ima i to. Znači ona... Vi niste u prvoj brzini ko Rahman. Ona je jedna, ona hoće rovati. Ako sam dobro shvatio i to kad je bila sa veterinarom, odmah je otišla. Odmah ona ode, ostavlja motiku, ode. Ostavila sam od njega na njeve, rekao, doće on dok. Ne, moram ići. Doće do sutra. Doće do mraka, evo. Moram ići, rekao.
Nema čekanja. Ali sam laj, meni, ja bih kupila koji. Kome si ja nam od ovo? Ono je Halilu. Damir, ošti. Ja volio doći svaku petak kući. Dok ste radili? Duša mi doći. Kad pogledam ja torbicu vam preko Nuhanovca, uprtim torbicu ja kući. Svaki petak. A gdje ste radili? U Zagrebu radio. Zapucate iz Zagreba? Ja, ko bio radnički autobus, pa svaki petak ima, ajmo kući i tako. A jedva se čekao petak? Jedva čekao da se iđe kući. Da. Otišli, udala jedan od nas, otišao rodi tamo u Zagreb, zaposlili se, nije malo rodio. Kaže, hoće za Rusiju. Ijo, meni bom. On rekao, rodi, toliko godina ne šalju njega, rekao, za Rusiju. Ajme, ja sam da imao više, rekao, pora. A jo, došlo on. Pa rekao, Rahmele, kako ti, rekao, ovi, Brila, rekao, otišao skoro, pa otišao za Rusiju, a ti jesi. Ej, vidite, kao sam ja mogu otići za Rusiju, sam nisam smio teko ozat koja ti mene natjerala da joj ići. Pa bi, ne bi žao, a ja. Pa bi, ako ne bi ja išao u Rusiju. Daleko, ne mogu svaki petak doći. Daleko, svaki petak je ovdje kuće i tako. A sad, evo, 71. Evo, 3 mjeseca, mlađa. Ja. Kako ste se, znači, upoznali, to smo čuli. Ja. Međutim, koliko ste imali godina onda kad ste uzeli? 20, jel niste žurili? Pa imao sam. 19. godinu znači imao. Jeste vi oslužili u vojsku ili ste odšli? Nije, kad sam ja ona, kad sam njemu do ženi odšao u vojsku, ja. Ona, ja u vojsku, ona u bolnicu u Slavinoviće gore. 6 mjeseci, ja da. Pretpostavljam šta je. Ja. Pretpostavljam šta je ja. tu je tad bilo. Ja. Za njim. Ja. Normalno ja. Je. Za njim? Za tugom, ja. Ja. Obola. Evo sad on, ovo sad malo djever vraća za ono malo prije činjenica. Načekat ću ja, evo. Imate starijeg brata? Ima. Koliko njemu godina? Ima 74. Pa vi ste tu nekako izgleda se orali, ja, u dvije, u tri godine. Ja, sve babu u tri godine pravi. Ja, sve nas u tri godine. Imali ste taj tempo je neki držao. Termin. I mi, ja i brat, uvijek u nas otac imao volove. I mi oremo, a ja volio zabarkivat. Ja držim gor volove, on drži pluga. Kad bude da vrati volove u brazdu, on rekne o, i mene uzme ovako brazdu, pa mene brazdom. Gru! Ajmo dalje, opet ja volove u brazdu. Opet na drugim kraju tako bude. To je živa istina, to ne laže. Me bilo duša zabarkivat u njega. Znači, toliko ste zaorali. Tako i tako čitav dom. Pa dođe, jedno smo sijali do, rovili kompir u bokviku. Ja sam zabarkivao. Samo malo smanjiš ja. To. Ništa, vi slobodno, ja, dobar to. Nemojte smanjivati ništa. Počem ja zabarkivao njega, a babo sjedi i viče, ja mi dijete, rekao, a ja jednako zabarkujem. A isto babo mene poletje motikom ovako da se hiti, da me ošire, žara bila. Ja skoči u žaru i ja odo. Samo mislim, ja staću sad, kužim. Odo rekao, pokuša se ko bi javio objesiti. Ja, gor, jasi, to je živ, vebi kave, evo. Ovo, ima jasičit jedan, ja čekam, deće ko najeći ozdol. Kad ja pogledam, iđe mene brat, od toga što sam s njim stariji od mene. Ja metnu onda ovdje ovako, oni mrađeni jasičići, ga ovako dol. Opljučio sam se ja vas. Aman, ja, kad on visnu, mama draga, Rahman se objesio. Eto ti mater, idi odu. Jo, kako ležim, no ti ležim. Ih da te priplete, kak je. Iđi bab. Sad im ja mene strao babi, da neće me babo ošim. Babo iđe i metno ruke na guzicu. Sam misli, ja znam šta je, ako je prvu tu. Skoči ja sa tog jasnicića, skoči ja pobjeg. I tako, eto. Je vas načekao prvu? Nije me, ja sam imao brigu iz udaraćem, ali nije me iz udara. Znači, vi ste volili se dobro našao. Ja sam volio šali se siloj, danas dom. Ja nisam radnik bio nikako na poslu.
Nula bio. Prva brzina, razumio ja. Sam. Razumio sam. Ali s ljudima sam uvijek ovako volio se šaliti. Boga mi. Tiha, kad bude ujutru na poslu, ovako raspored. Oni viče, daj me, Rahman, oni daj, ja, polako, zajebavim se. Jagmili se. I onda nisam bio osjetljiv puno. Moj ljudi osjetljiv je. Ja, tako. Niste puno davali se, ma, kažu. Očuva se čovjek. Ja čuvam. Od čega dobi šećer kad nije si? A i sad je dobri na Oravi. A i sad, I sad je dobri na Oravi. No. Među svom braćom. Nije što smo ovdje ovako pijeli. Ne, ne, dobri na Oravi. Osjehu. Mislim, nije ljut, nije agresivan, nije smiren uvijek. A šta im reći, koliko imao šećer? Imao sam. Ne, majte, čiri su mjeri. Čiri su mjeri, ne. Šest. Šest, dobar, jel? Dobar, znaš zašto? Hoću da ti kažem, kad je šećer, veći šećer. Ja. Onda ti je slađi. Ma mi smo slatki, ne vežu. Ja, mi, da smo gorki, mi bi to razbristili, dovoljno. Mi smo slatki, jedno drugi. Ja. Bio šećer, ne bio mi. Ja, nama ne treba šećer. Mi smo sebi šećer. Ja. Evo, upoznao sam vaših sina, imate još djeci? Ima još četvr, osim jedan. Još četvr. Ali nije niko s nama, mi smo nas dve sami. Ovo sad slučajno podesilo se. Pa je... Koji? Ovi. Ja, on je tamo u kući budi se, jel? A tu je u komšiluku? Ja. A, da. A uglavnom da su svi otišli od nas, mi smo dva kod dvoje, pa on je ostali. A tu ste i opet u društvu, evo i... Ali svi su nam tu ude. Djetro, evo tako se kaže, i djeverovi. Svi smo zajedno. Svi su ova djeca nam tu u našem selu, niko nije dalje ušao, samo jedan nam se očavrljio i otišao tam za Njemačku. Očavrljio, kako to? Kog unčar si zatim tu? Osmi. Biće još ako bude, evo. Pa ne znam, to ne mogu sad joj odlučivati da će biti, ali neće. Bego je Halil očekuju i pravunča da zapamte. S vama, da kod vas se zapamtilo? Nije. A to je ovdje igla takmičenje koje će prvi postati radio. Ja, da. Kad je titula? Eto, pravo to pao u ramu. Ja. Jeste, no ovo jeste zapamtilo pravunuče. Ja, pravo to jeste sad on. Ja, ja. Još malo. Ja, pa Bego. To trebao bi ja onda poreći. Ti prije trebaš. Jer u tebe su... Ja. Naše još nisu ovi počela to ići za svoje. Vidi, došlo vrijeme gadno. Petra djece i ja i ona sa mami. Svako smo živo živi. Aj nek su, hvala Bogu, nek su oni zdravi i živi. U vašoj porodici nije bilo tako. Ma kako to? Kako nas je bilo žena? Puno. 16-era. Mi smo 16-era nas bilo kad smo mi bile joj i Iša. 16-ero, mi smo po dvoje djece rodile u zajednicu. Smijem pitat koji je Iša? Što umrla, to je starijeg brata. Ja. Da. I, a kad sjedimo da jedemo, ja. Samo mora mačka oko nas okolo prolaz. Nema, nije mene niš u sobi gdje mi sjedimo za... Hala, kad je došla, kaže 18-ero. Pa ja. Puna kuća. Sinija bude... Pa a slaguju, on je slagu. Ko, ali možda ne bi došla da on nije ovi, da on štio kozat. U neku, ne, ja samo dva brata, kad su oni počeli iz uva koje ne ostalo u djeco ste li kući, koje nećemo, smo svi iz ove kući. Ona je ugledala sliku. Draba je da je tu vojska. Kad je došla iz toko prvi dan za škole obuci. Ja volam, čizme su ko sve muškarci bili. Čizao mu je tako da se vojska izula, a neka je hudao. Ali i uo kreće u mroku, no prid mroku. Sa Odiku i Osmanom. Prid, ja, ali ide bio i još jedan, ali da je? Sa Odiku i Osmanom ona opetala. Jesu to blizanci? Ja. Ajte kući vi. Evo vam kaj sine obuća ćete vi kući, kone, vi ćemo, ovo je naša kuća, ja mi, ovo ja mi vi će, on to meni je za to kao zao. Ovo sam došao kakava zao. E, Bože, ja. Kako su bili početci? Kako si rekao ti da imaš braći? Dvoje? Trojice? Dva, neš nije. Malo je u manju. Malo više od pola. Vi ćeš i rodiš, ti rekao u predzećku, ja držim pluga, ba orem, ja zvolim. Isto ko Fadilu kad je Nena pita gdje ti rodi čovjek, obu kviku, pa gdje li je to koje preduzeće, on
čula, vole da pije. Uje to i nije. Vi ste se pohvalili. Nije, ona mene pita, vidite, radi Fadila čovjek, rekao, u Bukviku, vidite, kakva je to firma? Rekao, čula, vole da. A ne radi, niđe, rekao, niđe. Čula, Fadila, kusa ti udalo. Jel vama šta va Rahman slaže? Nije me mogu ništa slaviti. Zato što ste iskusili. Ja sam tu sve bila vidla, nije mogu ništa slaviti. Vi ste došli, znači, sa znanjem sam. Ja i on, nije mi mogu ništa da slaže, jer znala sam sve. Baš naznamo. Nije mogu ni slaviti, ja njem, nije on mene. Jel bio teški početci? Vaše i tog zajedničkog života. Pa i nije. Eto, Rahman je... Saznao sam, te kad se žene otišao u vojsku isto, kao i Bego što je pričao, ja. Pa je bilo svašta. Ja. Nije. Potom, potom, pa posao. Dobro, mi smo radili, ja ne govorio, samo nije nas toliko da rekneš da je to nas puno ko gonio. Mi smo se oni sebe gonili. Ja. Jes to nas gonio malo. Bego nas je gonio i u noći da idemo vuj slame. Ja ću noći vuj slame, svako spavao mi vučemo slame s njime slovom. Da nisu bile tuđe možda, pa zato noći? Jesu, nego bile velike vrućine, pa ne mjerom da oni osipao sa oni... Voda mi. Kjerosa. Znuje, dok je rosa, dok je svježe. I on nos, noćero. A Bego bio vrijedan. Ja, on je htio raditi prije. Bego bio sila vrijedan. I on je ta sve gubio. A sad? Ha? A sad? Pa vidi, eto, što ga rodi. I sad tavljao nešto. Tavljao nešto, tavljao, vrše, pa kad će izvrijeć, ko će znat? A sad niste ni vi, sad očekujem ja cijelo vrijeme da vi budete ono iskreniju, da čujem kako Haliju Zarijeva kaže, imao je on još mušterija. Ja sam očekivao da se vi pohvalite. Kako? Da ste imali više mušterija. Da nije Rahman bio jedini. Pa nije bilo, ali nije se puno to ni travilo, tuđi se zacrtalo tuće, mora. Nije, nema, ne imalo. Nemamo mi kud hod. Nije si imao. Oje, pa ba sam na trčela kao ono. Ti si imao, ajde. Pa moni orami. He? Pa znaš, kad šahi odeš gurno, već gornji vičeš, oni viču, kog se ti neš izvićaš. Pa neću, on čuvam tebe. Pa to, kako je, ja, možda je bolo, ja. Sad ja čuvam tebe. Ja. Znači, ipak je bilo. Bilo je, ona ode gornji, već gornju. Amidišni svoje god. Pa da sam otišla za l***a, pa im svirao čuj. Ja, dobro, da si ja. Pa ja, tu će. Evo, nek čuje ta brilja. A on je bio mušterija. A ne znam, kako ono, ne znam ja. Smir svaki baš, jo, noši, može naši, jo, će vidjeti. To je da ti pričaš tu. Pa da kako je bilo, što kaže, provoditi dane, jer... Petro, djeci nije bilo koji ti jednostavno. Ej, kako su dvojke bile. I u vas dvojke bile. Bile. Ozbiljno. Okay. Znači ima toga u genetici. Desna kožika koji je Rahmanu kad su rekli tam da je dvoje. Ja brile, to no to halil, on je bio tam. A on je ustao bez teksta, on kao viće brile, porozlati se viće žena, rodba, žensko i muško. Ha, viće. A viče roda dvoje. A jedan kako on rekao poslije. No onda je tako nekako bio. Ja sam potko rekao dvoje. A bio zatečen, ja. Jo, mali ženovan je bio. Ja sam mislio jedno ono... Duplo. Duplo. Troje, dvoje sam imao, rekao, neću više, koliko nismo imali? 6 godina. A još jedno. Kad ono upio se dvoje nađe i Petar. A gačas? A kako ste i mami rekao, pa mama... Ovi ti podvero da su iće neke Rahmane, da Bogu, dajte Bogu, da Bogu. Ja to njemu. On je tašno tako, onaj mate, mati. Malo ti je bilo viće po jedno, pa si podvero. Ja. Više puta. Više puta, nije to ja. A put je na ona. Ja, da Bogu, da viće i tebi Bogu. Tašno tako je. I prihvatilo je. Ja, tako je bilo. Pa ali na kraju, samo da budemo realni, nije vam posle bilo krivo. Pa nije. I nije vam bilo... Nije. Kako ono kaže, nije vas kazna. Nije, nije bila kazna. Nema govora, djeca su mi ekstra dobri. On je to što se tiče. On se nije on nikad ne da ta kaže neću. Ja. Ili bilo žensko i bilo muško. Nisam nije sve pasno. Ja. E ono što me interesuje, nisam ovo pitao, puno sam starijih upoznao i bračnih parova. Evo vi imate i bračnog staža, volje najviše od... Ja. Ovaj,
Je li ikad bilo pomoć? A ono, da budemo, evo iskreni sad, evo ovdje, ovdje s tri brata i ja samo muško. Ali ne, interesujem, je li ikad bilo pomoć od strane oca za djecu? Oko bebe, oko, ono, da pomogne ženi, da pomogne. Jesam, ja. Jesam, ja. On će... Nemoj to, kazi. Ovo dvoje noće što je i dvojke. Pa nije bilo mašine. Nije bilo ni... On dođe kući na subotu i nedlju, on će ti... Haj ti samo to, kad pereš ono, robu, haj samo ti to isperi kad djeca nuvala oči, a ja ću vam više pripremati. Onda, hajde neki. I kad hoćemo jest, on uvijek prije sjede njiho na hrani, onda mi sjedemo jest. Znači, za primjer. On je bio zadnjeći i danas donio. Kod Bege sam saznao, i sad se baci za sudoperu, riješi suđe, pomogni Hanumi. Evo, Haliju radi vrijedan, znači ima... Nije me to mrsko. Ja kad odem i danas kuda, on će sve zali kahu sao, on opere to suđe. Jede, on opere suđe na mjesto i za njime nešto. Dobro, radili su u inostranstvu. Evo, ako ćemo reći, radili se prije, nije ono bilo moderno kod danas da se vodi porodica. Oni su ljudi koji su morali sebi neke stvari sami, je li tako? Kuhat. Sve sam morao. On će znači po kući usisat ko žensko. Ja sam tam u haljinku, moram oprati haljinku u Zagrebu. Ne imam ja žene i da opere, svaku nedlju moram oprati. Rijetko je ovo za vašu generaciju, zato sam te pitao. Ja nije donosio kući. Nisam to nikad donosio kući. Ja od sebe operem. Puno sam ljudi upoznao lično i koji neće... Neću uvati za džezva. Ma ne, bo ja. Vrijedni ljudi. Ovako ćemo reći, vrijedni ljudi, dobri ljudi. U sve hoće što se kaže. Nije me mrsko. Nije mrsko. U sve hoće. Ne volim ja, ako je prljav u kući, ja to ne volim. Neki čisto u kući. Ja ovo ne bi sad pohvalio da ste bili mlađi. Pa da sam ja provodanje ovdje, pa da se onda vi brinete šta će se desiti. Ja. Odoste na loš glas. Prepašćete se. Ovako... Vama ne treba, vi ste. Svoje skurali, jel? Svoje na svome sa svojim ženama. A što će, ja, kad smo bili mladi, pomogao, broj nam jako pomoć kad smo već ostarili. Evo, čuo sam za šećer. Kako zdravlje generale vaše? Dobro je. Pojte, dobro je. Dobro je. Dobro. Ne mogu se potušiti. Dobro je, zabudi, neko je naše elhamdulilo. Radimo pomalo, eto. Urodimo se, niko nam ne rodi drugi. Niste. Ne dao mi ona vrtuna, ne dao vrtuna, to ona sve sobom. Prošle godine nisam ni retke crta za kop. A još kopate, radite, sijete. Još držite i vi šta? Ne držimo, mi evo dvije godine, jel da? Ja. Podali, vidite, nemojte, mama više to malo se viče od morte i mi smo riješili to. Držali smo sve. Na zasluženo odmah. Držali smo i, ja ne mogu više. I goveda, i držali ovce, koze, konje, sve smo držali, dovoljili, malo da odmorimo. Ja ne mogu. Ima od toga danas u selu, je ostalo tih još ne. Trava, ovaca. Slabo, slabo neće omladi nekako držati. A vaši vršnjaka? Evo, upoznao sam braću. Evo, ja. Okay, to je ovdje vaši Muratović. Nema, niko. Nema. Ne znam, imao 5-6 krava u čitavim selu. Nema, nema. Neće niko živiti. Više znači... drži ovi, i ko drži više jelovi. Ja. Noš, neće kravo nešto. Nije me bili mrsko, on nam se održao kravu. Ja ujutro popijem kahu, kantu, pomuzem kravu tam. Ja, on je. Donesem ja, ovdje njoj, ona to... Ej, ovdje sam... Nosila se prije na opojene krave, moj sinka. Bogom se kune. Snijeg bude i nosi, a nam na veliko kanta, uprci se na rame, pa nosi, pa upaneš. Ustani opojeni na opoj, ode svasto od krave oni po tebi. Pa željezna vrata, odnosno da nije ti zmediđe, odol čovjek pravi ona. Pa ono su prije vega uz onu šumu išlo, znaš, bio putić. Ja. Pješice. Pješe. Izmediđe je da to nije željezna vrata. A uzbrdu se... Bo brdo, bo tu. Došao sam ovo s autom, jedva sam uzišao. I nosim odol za jednu šumu, a sklizavo bilo, upadu smo mi još i došli na vrata. Neka Rahmane, rekao, to bez takve vlade, da mi Bog samo uprosti.
Rekao, sad će osova groma, viče, osuj ga, nema, već do tužilo, osuj ga, viče. Ne mere više, pa ne mogu. Ja sam i džaku od drvena vrata, uprci tu nije. Rodilo se, sila se rodi. Ja sam Bogom, u konopac drvena vrata i... Ali eto, nije bilo opet teško. Leđa i... Na leđa uprtio i... Nije bilo teško, bio je samo mlađi. Ja. I ište bilo ja. Da ti je da budeš donijeklo među narodom. Ja znam, da nisi sredi... najgori ni najbolji. Ja, srednji. Ja, srednji, ne meši. Ja. Ona Tito dok je bio, nijekom nije godila država. Nije godila, nije mu valjala. I ova mu ne godi država. Ima i takvi koji ne godi. Moraš ustati, moraš. Ako god će roliti, moraš. Ne mereš. Iskiše, ništa ne pada. Ja. Neće samo pati. Neće roliti. Mora se roliti. Ja uvijek kažem, svako kravicu mora držati danas. Može. Svako. Omladinke, žene, što joj fali držati ja. Kravu? Jesi. Ja ću njoj na leđima danas do nije. Ja. A neće. No joj, ovo neće. Vi se nauči smo sebi kositi, odaš ali po poslama, valjao te već godina na kosit, pa nauči se, valjao kudri kosovom ponjedi, pa njeđi bude visoko, njeđi ništa. Dao sam u Srebreniku gornjim kosit, ja i ovaj sin moj. On zna čitav gornji Srebrenik, bolje nek je ovdje. Pa ja ne mogu više ići, čitav dan kosim, pa no, osta do Breznogu. Ja samo ne mogu dalje, pustim, on se prihvati i tako smo, valjao izdržava djecu, nisam radio niće. Puna je kuća djeci, sin se oženio, valjava nijekako, Boris. Kad kaže što on se prihvati, jeste pokazao na brata ili na sina? Ne, na sina. Na sina, da, da se razumije, znači. Na sina. A i on je išao. Halio je bio svoj na svome. Ne, ne, išao i on se mnom jednu otkosio, u jednu stranaču, niđo smo. I oženio se. Nije, nije. Vi, kad ja pogledam, oj, šta je pravrno kosilicu, šta je Halio kao je nju pravrno, kako? Pa strana, pa ne mereš ići u stranu, pa malo pa znam, ja ne znam. I prevrnu i opet ispravi smajmo dalje. Neće više. Neće više. Ja. Kako se nauči, ja. Sam glava ostane živa, nauči čovjek sve. Kad da, živ čovjek sve. Ja. Dobro. Hvala narode na ovom razgovoru. Hvala i te. Hvala i te kad si došao. Eto, posta lamljim. Svoju djecu, svoju djecu, snahe, unuča. Da su nam zdravi i živi ako budu. Ja. Da sve bude najbolje. Ja. Amin, šta da kažem. Amin. Da. I hvala i te kad ti došao, ja. Tebi se visoko zahvaljujem, eto. Ništa, hvala vama, evo što ste, ovo je sve bilo, samo je bila dogovorena sa Begom. Ovo je sve ono spontano. Ja. I meni je, meni je drago, meni je zadovoljstvo. Ja. Poznati. I meni je drago kad ste došao, eto. Već sam to spomenuo kod Bege, čuo, evo ja moram ponoviti, znači, kad nađeš ljude, i raspoložene, i pozitivne, i u ovom vremenu, u ovom vaktu, ono što bi rekli, yeah. Susretljive, spremne za razgovor. Danas je dijete sve, danas, ovo mladina pogotovo, to je sve nešto živčano, nemaš s kime popričat. Ja, yeah. Jes tašno. Sad, došlo je vrijeme da nemaš s kime popričat. Ja. Yeah. Eto, Bogom. Malo još ovdje, jako. Ja sniđem malo medju, do na kahu, nije mi povedo, ima starije ljudi moje generacije. Popijem kavu, malo popričam, a do kući. Nema to. Evo sve selo prazno, nema nikog. Dobro, ono je naučilo. Nema nikog. Mi smo malo, ćemo, kako mi smo ćemo? Malo i u dobro došli, znaš, ono, malo bili su, njihovi roditelji su bili, ne oni gora, nisu nosi toliko da su nam nosi kira. Pa da je to nama jelo živce. Nama je bilo samo da, da sam imao najesti. Goni na osreko ja, bego ko ja. Konja, da se ide rodi se. Onda se imao jesti. Nije otac, on je bio hladokrvan, znaš, nije nikad volio puno, ja pričao za nije volio rovati. Nije nikad ne gonio. A nije ga ni gonio. Nije mu horilo, gorilo. U mene djete zapali štalu ovdje. Bio je Halil, jesi Halil? On je stariji nam, stariji male si, han bio. Male han bio. Možda bio. Možda voliki. Dva su vola, dvije krave, jel da Halil? Ha? Je ovo, bilo šestara. Ne znam, ko je pustio, ti je pustio. Njako, kad Fadila doletio ovdje, viče, Rahmane iz gore, kaže, štala. Šta rekao iz gore, kao Boga. Štala se zapovala. Sve povezano lance. Sve tu lancima, njako je pustio ta goveda. Ali je uletio. Štala iz gorla. Dijeta pobjeg, kako je dijete pobjegao, pobjegao babi tamo. Ona izlazi iz kuće, hej, džaba što je puna štala goveda. Neće izići.
Nije izišao. Nije sekirljiv tako. Nije sekirljiv. On viče samo na orade spaoste ja, se vi, a ne, ja, ne gori to suč. Je tako bilo. Opet mu je bilo dao odranio ja, djecu, ne, nisu dobro, djeca ja, nikud išla da krodu. Ja, da, ne. Lijepo. Dobro, lijepo ne, odranio djecu. Živio, što se tiče. A mora biti da je bolje što su tako on što i bio taki, pa je tako je napravio i sa onima. Možda ne bi oni bili taki da su oni imali sve. Da ko što sad imaju, ono samo drpala, drpaju, nema nikad to dijete. Ma i ti drpaš. A drpam nekad u noći. Ha? Ta mam, hoću ne ni gleda, kad pogleda ona počne drpa. Iđi, reka nam imao spavača, pokri se dekom i lez da gledam dnevnik. Ha? Dođe tu na uši mi, te molim te iđi kud. I samo ne da mi da slušam i ne imam. Pa svi drbaka, mora mi. Ona kad išla mi na izlet i on u autobusu viče, sjede žene, a on hoće da kože ženama, kože, u mene kože žena, čita u noć, viče ono da pada. Šlajboku. Ja, šlajboku. Izišla žena iz autobusa, viču, gdje oni čuvi što viče da mu žena da ja, ja, inače ja se volim šal. A on je došao do žene, lijepo. A on nije ćeo rijet telefon, on je prije krenuo. Žena traži nekog, žena traži nekog svog da nas zove Hama. I one stale, viče, što vi stajite, drpote i vi, kaže. I u mene, kaže, žena drpo cijelu noć tako. A šta drpo, viče ona na njega, šta drpo? Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.